Ono, pretvara se u gorilu, ono, majmune jedan. Ćao ljudi, dobrodošli u ovaj video. Ćao ljudi, ćao, znam. I ja ne znam šta da im kažem. I eto, sad sam dobio priliku da mi donese ovde. Da mi donesu ovde kameru. Da mi donesu kameru. Doneli su i mikrofon i kameru. Sam teo da vam kažem da sam još u zatvoru, ali kad budem izašao... ali kad budem izašao, streamat ćemo za koji dan. Viking, ljudi moji, Joker dizajner koji namestio ovaj webcam frame i sako dolar GG sliku i dolar Viking sliku u onom tamo uglu. Hvala puno Jokeru, ostavit ću dizajnerov Instagram pinan, tako da možete mu se javite njemu ili na njegov fiver. Ostavit ću njegov fiver pa mu se možete i tamo javiti. Tako da, hvala njemu koji namestio to. I koriste sako dolar GG da izađem, brate, iz ono zatvora. Ovi skin je bruka, brate, ovi skin je bruka, mnogo mi se sviđa, ima jako lepe tetovaže, pikeks, brate, ono, koristan, možeš pecati ribe, brate. Brate, i ovi skin je koristan, ono, ali nekako malo boje mi se ne sviđaju, znači, jedan, pikeks je strava, brate, vrep, ono, nemam pojma, brate, ovaj buraz, ovaj, brate, ono, dobro je, možeš da navijaš i to. Imamo, brate, ovaj skin, znači vatreni, zaleđeni, ono, brate, sve u njega, oni super heroje, tako bar pričaju, ono, spašao planete i zato i moj pikeks dubija ove, brate, viš, zmajeve. U stvari, što bi ja znao, ja sam, ono, brate, razumeš, zatvoren, ja ništa ne znam. Evo, lajkujte video, ono, braćo, rekli su mi ako sakupim više lajkova da ću danas dobiti meso ovde da se jede u zatvor, tako da, ono, ništa kuvane više, ništa nudle, samo meso. No šta, ali ne ide mi se nikako, bukvalno, brate, ono, ono, meso mi dao ja kuva nudle, buraz, ne mogu da jedem meso, buraz, nikako, ono, brate, ova riba, buraz, razumeš, ona ne jede mesa, ono, brate, ono, razumeš, ima nešto, ima strava, te to važi i to, slurp, ovo je strava, i ovo je dobro, jeste, ko je ovo, ovo je event goluba. NBA, ovi su i dalje tu, znači tu su ono koji uzao 500 V-Bucksa, ali neko uzao 500 V-Bucksa, ja nisam uzao 500 V-Bucksa. Ja dočekam da krenem da igram opet Fortnite, sad bukvalno ne igram, ono, samo gledam shop, pokazujem vama možda. Imamo, ovo je emote je bruka 500 V-Bucksa, imamo brate, znači, Kineza, Japanca, Amerikanca, brate, Bosanca, Srbina i brate, ovako imamo, brate, njih, imamo ovako, evo ga, imamo Hrvaticu, imamo Slovenku, imamo, brate, cijela Jugoslavija ovde, buraz, ono, brate, da ne veruješ. Imamo B-skin, ono, pretvara se u gorilu, ono, majmune jedan, imamo njegov Beyblink, imamo Batmana, brate, ono, znači, ono, nije ni čudo, brate, što ima virusa, brate, Batman, ono, Catwoman, buraz, i to, ono, ne kupaju se i onda, brate, se zaraze, ono. Pekovi, brate, bolji nego ikada ova mala, brate, rešila. O, brate, gladan sam sad i ova dva peka, buraz, isto top. I dalje, tu, sve tu, znači, to je to, ljudi moji, dog item shopa, nadam se da vam se zemi majmun jedan svidjelo ovo i da ćete mi pomoći da izađem iz zatvora. Hi guys, we are three friends and we are very strong, like this video and subscribe to get V-Bucks. So you can use my super creator code in the item shop so you can get even more money and do more giveaways.